idemo. Sisterhood seka. Prvi take. Dobroveče, dobrodošću, dobroveče, ne znam kada ovo gledate, kao vjerojatno jutro. Dobar dan, ćao svima, ipak. Ipak tako. Dobrodošli novi Sisterhood, ovo je Sisterhood specijal i navikli ste kad je specijal, onda je ozbiljan gost u pitanju. Ovo će vjerojatno biti novogodišnji, prednovogodišnji specijal, jer ipak ova gospođa, ova dama zaslužuje specijalnu najavu. Sa nama večeras je naša Seka. Naša Seka je tu u Sisterhoodu. Dobro večer. Rekli smo čao. Opet da, čao. Dobro večer. Kao 8 ujutru. Ćao. Ćao tebi i čao svima. Pre svega, hvala ti što si pristala da budeš sa nama u ovom, kako da ti kažem, podcastu. Pa što ne bih pristala? Ja inače kada tražim goste, nisam imala, imala sam jednog gosta, jer ja sam inače jako otvorena osoba u ovom našem poslu, generalno u javnom svetu je jako malo otvorenih ljudi i kao ne želim da mi bude neko ko je, kako da kažem, neće da odgovori na pitanje i kao neće da mi kaže iskreno, kao šta mi uvijaš u papir, kao nije sve sjajno, nije sve bajno. Da. I onda sam razmišljala kao ko? Seka. Rebranding Seka ide. Zaslužuje. Zato što Seka govori samo istinu. Seka kad kaže, zabetonirala ga je. Hvala ti što si nas ugostila u ovom prostoru. Čekaj, ovo je vratno. Ovo sad kao premijera u smislu prostora. Pa prostora nismo snimali. To, da, znači ovaj, fotkali smo za žurnal, ali nismo snimali, nismo ništa radili, tako nešto slično, bar video zapise nismo nikakve znači, pravili, premijera. Tako da mislim ti si naš premijera. Saradni prijatelj, tako premijera. Da si dobrodošla naravno ovdje kod nas, kod mene i kod Stanislava, i drago mi je da si se mene setila na kraju krajeva. Ja nisam neko ko ide često na snimanja, zato što nemam vremena dovoljno, a ne zato što ne volim, ali kad nešto pametno može da se kaže, nekom pomogne, kad mogu ljudi na neki način da se edukuju, zašto da ne, ja sam tu. Ja sam prvo počastovana, inače Seka zna, mi smo se upoznali prošle godine, čini mi se. Da. Prošle godine, i gde sam ja Stanislavu napisala poruku, da li ti znaš da sam ja Sekin najveći fan i da sam prvi put u svom životu probila led kad sam imala jako malo godina. Bukvalno čak toliko malo godina da ne znam. Mislim da sam prvi put čak kročila ušće. Aha. I da smo u jednoj radnji naleteli na tebi i na Veljka. Stvarno. I da sam prvi put otišla do prodavačice, tražila sam papirić da mi se potpišeš. Ja. I ja sam bila ispustavna, ok, ovo je sad, imala si onu plavu kosu sa strane, si imala obrijano, da. To je baš davno. Pa to je bilo jako davno, da. Baš davno. Pa dobro, nećemo bilo reći da sam ja stara, nego ćemo ne, reći da si ti bilo porasla. Tako je, kao sve ostalo. Šalim se. Ja, prvi put da sam kao prišla i bila sam iz fazona, ok, Seka Aleksić u mom prisustvu. Wow, baš sam bila, tad ti se puštao zapravo tvoj reality. Mm-hmm, moja desna ruka. Da, moja desna ruka. Jo, pa to je bilo baš davno. Kao neću, nemoj dalje otkrivati kad je tačno pa bilo. Pa ne, evo ja ću tačno ti kažem, pre 15 godina. Nemoj pričati da je pre 15, da. Po koliko ja imam. Veljko i ja smo tada se tek upoznali, bili smo možda nepunih godinu dana u vezi i počeli smo da snimamo Moju desnu ruku, sećam se, tako da ima 15 godina sigurno. Kako je došlo do snimanja Moje desne ruke? Pa spontano pojavili su se neki ljudi iz produkcije jedne divne kod mene i rekli kao u fazonu ti si nekako od ovih, da kažemo, mlađih generacija, tada, najuspešnija, mnogo radiš, mnogo se krećeš, mnogo si na televiziji, prosto nastupi su posvećeni, imala sam tada već mnogo koncerata u svojoj karijeri i oni su ljudi odlučili da meni ponude da snimamo. U prvoj nekoj varijanti je trebala da se bira kućna spremačica. Dobro. I meni je to delovalo onako malo kao bez veze. Bez veze, da. I nisam to želela. I onda smo smišljali šta bi to moglo da bude. I onda smo shvatili da obzirom da sam stvarno mnogo radila, mnogo, i sad je tako, i mnogo zauzeta, samo što sam sad shvatila da ne možeš da imaš svoju desnu ruku, da moraš sve sam da uradiš ako hoćeš da bude perfektno. Ali tada sam rekla možda bi mogli da biramo, da tražimo asistenta. Mog asistenta, da. Međutim, ja nisam osoba da imam koja može da ima asistenta. Jako sam teška. Teška. Zahtevna sam, perfekcionista i onda je jako teško naći osobu, bukvalno bi morala naći osobu kao ja. Da ali misli to je jako da, teško. A to je jako teško i nije to ni na kraju krajeva normalno. Tako da sam ja posle toga odlučila da ja isključivo sama sve vezano za sebe radim. Naravno, Stanislav je neko ko se pojavio kao art direktor u mom životu. On nije
moj asistent, ali ovaj, stvarno čovjek u životu koliko hoće nešto dobro da uradi mora sam. A zašto misliš, šta misliš, šta je prekretnica zapravo kod ljudi da imaš taj poriv to da kažeš? Šta ti se desilo? Kao, zašto misliš da ljudi nikad neće odraditi posao onako kako treba da ga odrade? Ne, mislim da nikad neće odraditi, nego mislim da nisu brzi kao ja, da ne razmišljaju brzo, da ne mogu istovremeno da rade više stvari kao ja i da prosto nismo svi rođeni takvi da budemo. Moj rođeni brat, recimo, nije takav. Da, razumijem. Prosto ja sam navikla kroz život jako brzo da živim, brzo se sve desilo u mojoj karijeri, u mom životu, nekako sam se saživala sa tim i tako sam počela da radim i da funkcionišem i onda sam shvatila da ja od drugih ljudi koji sarađuju sa mnom očekujem to isto, a to je nemoguće, nismo svi isti. I onda kada su u moj tim počeli da dolaze ljudi koji su onako, njihov senzibilitet malo sporiji, da kažem umereniji i lakši, shvatila sam da je to dobar balans, da oni mene smiruju, ja njih ubrzavam i mi dobro funkcionišemo. A onda da je ta druga osoba kao ja, ja mislim da bi mi planule, posvađale bi se za 3 dana. A dobro, ali Stanislav je jak karakter. Jeste, ali Stanislav je muškarac i drugačije, on ima ophođenje prema meni, ja prema njemu, ali naravno da se svađamo. Svađamo se svaki dan, posvađamo se, ja izletim odavde, zalupim vrata, on ode više, ne radim više za tebe, ne interesuješ me. I posle 2 sata se pomirimo. Kao sve je okej, okay, kao pa ajde da se ponovo... Pa to su ti, da, ali verujte mi da je to jedan od retkih. Pre njega sam imala saradnika, sada već nažalost pokojni Saša Vidić, kreator. Mm-hmm. Sa njim sam tako funkcionisala. Samo što je Saša bio neodgovoran, a Stanislav je jako odgovoran. Ali sa njim sam imala takvu komunikaciju, ali smo jako dugo godina radili. Znači, u principu moraš biti, mora neko da bude pored tebe ko može da pritrpi da mu kažeš iskreno šta misliš. Pa da, i on meni. A šta... Meni Stanislav kaže iskreno šta misli, ja se rasplačem. Ali mislim, ima to... i toga, jel da? Pa ima, pa i on se nekad rastuži. Ali to su stvari gde prihvatiš svog saradnika, takvog ili ne. On je meni najbliži saradnik. Bukvalno, posle moje porodice je Stanislav osoba koja je meni najbliža. Jasne. I onda nekako, prosto ja znam da ono što on kaže je tačno, ja znam kako on mene vidi, kako ja treba da izgledam i vizuelno i kako god, i ja znam da je on u pravu. I ne ljutim se. Ali mi bude teško u momentu kad kažu ugojila si se, ispotio stomak, neću više da se oblačimo, da ti nosiš steznike, kad ćeš da smršaš. Mislim, to su stvari koje su realne, iskrene, ali to sve žene vreća. A koliko je teško da u današnje vreme prihvatiti istinu? Pa meni nije. Meni nije. Ja sam ostvarena žena, imam 42 godine, 2 dece, supruga. Ja sam nekako kroz život sve tako brzo to sve doživjela i prošla. Meni možeš sad svašta da kažeš, samo ako si u pravu. Iako je to istina. A zrela sam dovoljno i pametna da znam šta je istina, šta nije. Tačnije znam kad neko ima dobru namjeru, kad hoće da uvredi. Znaš šta me interesuje? Jako si rano krenula generalno posao. Sa 14. Sa 14. Ja sam sa 16. Da si ti imala... Ja sam sa 16 godina krenula da snimam, a ti si sa 14 krenula da pevaš. Ali ja sam sa 14 krenula da pevam u klubu. Tačnije tad je to bila kafana. A počela sam baš da radim. Da radim, ozbiljno da radim sa bendom. Koja je pesma bila koju si krenula, kao, s kojom si kretala nastup tada? Pa to su bile Dragana Mirković, Lepa Brena, Ceca, to su te neke, sad ne mogu konkretno prve pesme da se setim, imam za to niko ne seća, niti razmišljaš u tom momentu, ali vrlo brzo sam preko toga kao prešla na estradu, snimila album i onda sam krenula onako. Koja je bila sljedeća stepenica? Znači, počela si da pevaš tako? Počela sam da pevam tako, radila sam nekih 4 do 5 godina, baš sam mnogo radila sa bendom, imala sam nekoliko bendova, radili smo privatne zabave, radili smo po klubovima i tako dalje. E, nakon toga sam odlučila da je vreme da ja možda izdam album. Znala sam da je to jako skupo i da za to treba zaista mnogo novca. Kad kažem mnogo, mnogo, stvarno je mnogo. I u to vreme? Pa da. I onda sam odlučila da odem u inostranstvo sa bendom da radim, jer tamo sam mogla više da zaradim novca. Onda sam nešto novca pozajmila, snimila prvi album. E, onda sam došla kod Saše Popovića koji je rekao 15.000 eura da izdaš album za grad. Kao, wow. Ja taman skupila sve, pozajmila, radila, ovamo dugujem, treba da vratim ovo. Ovaj mi sad još traži da izdam. I tu se pojavio moj tadašnji momak koji je platio izdanje grand produkciji. Ja sam izdala album i to je tako eto krenulo. Znaš šta me zanima? Sad kažeš, radila si 5 godina, krenula si sa 14.
Jel trpelo nešto tu? U smislu pa trpelo je moje, trpelo je moje detinjstvo. Detinjstvo. Trpela je škola. Meni je nekako detinjstvo kroz ceo život trpelo, jer ja imam specifičan život, ali to ljudi već sada svi vrlo dobro znaju. Pričala sam više puta o tome. Ali škola manje više. Ja sam bila osoba koju je zanimala samo muzika. I ja sam krenula u srednju školu i onda je bilo jako naporno, jer vikendom sam radila, nekad i radnim danima, onda dođem u školu pa ovako spam. Spavaš. Pa onda profesori kao, budite me, ne bude me. Zato što nekako su me svi voljeli. Ja sam u razredu bila ona koja je vodila ceo razred, aha, ali kad su dobre stvari u pitanju, nisam bila, nestašna. Nisam bila buntovnik, ali sam pratila ove koji su bili, jer nisam htjela da se nikad izdvajam, da ja nešto kao neću, budem dobrica. Ja sam išla za svojim društvom. Kako svi, tako i ja. Ali nekad i to nije dobro u životu. Jer nije istina tamo gdje je masa. Dobro. To moram da kažem. Obično je istina tamo gdje je manjina. Ali to sam naravno naučila tek sada sa 42. A reci mi sada da te neko pita, da dođe majka jedne devojčice od 14 godina. Nikada ne bih pristala, nikada ne bih rekla pustite da ide da peva. Nikad? Ne. Je li to neko loše iskustvo ili mislim nije da treba da iskustvo, preživi? Mislim da je to rano, da se osoba, dete ne razvije dovoljno ni psihički ni fizički. Mene je naterala realno muka, ali mislim ja sam srećna što sam i krenula tada i sve je to nekako moj put koji meni Bog nametnuo, dao, poklonio, blagoslovio da bi ja danas bila jedna jaka, čvrsta žena. Znaš šta je kod me, jedna od, ali možda prva stvar kod tebe što ja strašno cenim je to što si, to sam malo pre srela, jaka, stabilna, čvrsta žena. Nisi napravila karijeru na nekom skandalu, nisi uradila ništa kao da bi došla do svoje karijere, sama si je stvorila. Pa zato što to mene nikad nije privlačilo, ja sam se uvijek grozila na takve stvari. Ja nikada nisam voljela nameštene paparace. Mene i dan danas zovu za nameštene paparace, ja to ne prihvatam. Čekaj, to stvarno, kao ja ne znam da to funkcioniš. Pa postoji, funkcioniš, kako ne. Mislim, to funkcioniš svuda u svijetu, a ne samo kod nas. Ja to ne volim. Ja ne volim, zato što jednog Zdravka Čolića nikada nećete nagovoriti da radi namešten paparacu. Nego će se čovjek pojaviti u parku Natašu da šeta, pa ako ga slučajno sretnete, vi ćete ga slikati. Da. Nisam za to, ne volim ništa što je fejk u ovom poslu. Volim pošteno i tako sam vaspitana. Mene je mama tako naučila i to nekako iz kuće svi nosimo. Nikada nisam imala nikakve te vrste skandale, to svađe, razvodi, ne znam, prevare i tako te neke stvari. Prozivke, koleginica, kolega, ne. Nikada imala, doživljavala sam da mene prozivaju, ali prosto, mislim, to je njihov život, mene to nikad nije zanimalo. Ali nikad nisam bila prva i bila deo toga, jer je to meni onako, to je za slabiće. Mislim da ljudi koji su jaki i koji su svesni, posebno mi žene koje smo svesne sebe, svoje lepote, svog kvaliteta, nikada nećemo sebi dozvoliti tako neke niske udarce. A koliko je bilo teško da ti sad kao žena, mlada, veoma uspešna u tom trenutku, ja uvek kažem, meni je strašno teško da nađem momka i kao nemam ga već duže vreme zato što mislim da je jako teško naći neku osobu koja će te pratiti u smislu... Pa ne samo to, Anastasija, da ti kažem, ti si prelepa, visoka devojka, imaš nekako taj stav takav, jak je previše i onda muškarci se plaše da priđu ženama kao što si ti, kao što sam ja, pardon, kao što su tako neke malo, da kažem, u tom smislu žene koje su samostalne, koje same rade, koje ne zavise od muškarca, koje su bukvalno sve same stekle, onda je muškarcima... Izgleda da muškarci malo više vole njanjave žene, moram mislim tako da kažem. Ja za mene su njanjave žene one koje su, ja ljubav, ja ne mogu, znam. Ajde ti, ja ne znam, ja nisam spavala, ja moram se ne spavati, ne pegla mi se danas, može spremačica. Ja mislim da muškarci takve žene vole i to je tako, ali ja nikada nisam bila takva, niti ću biti, mene je moj suprug morao da zavoli ovako kakva jesam. Mene strašno zanima kako je došlo do tog spoja, zato što je on je tebi bio prvo obezbeđenje, ali tako? Ili pa, ste se vi smulali, pa da, ili da, ili skoro kako da nije. Je? Jesi imala casting, pa si ga izabrala? Ma ne, interesuje me, da li kad si ga vidjela? Za mi casting biraš momka. Ne momka, nego obezbeđenje. Da, nisam imala casting nikakav, ne. Ja sam... Kad si ga vidjela prvi put, da li si znala... Ma on će biti moj sigurno. Jesam, pričala sam ja o tome više puta, kad sam ga vidjela prvi put, ja sam znala da ću se udati sa njega. Kako, brate? Pa ne znam, nešto mi je tako prošlo kroz glavu. To je onaj neki osjećaj koji imaš u sebi,
Ne znam, ja ne znam sad to tebi da opišem. Sad ti mene da pitaš kako se odnosa, ja ne znam. Ali znam kad sam ga videla, ja sam njega videla u klubu u kom sam ja pevala. Ovaj, on je tu radio kao obezbeđenje. I ovaj, ja sam pogledala njega i prosto nešto, sve se nešto, čudno sam se jako osjećala. I ovaj, kad sam pošla kući, on je prišao da se pozdravi sa mnom. Što se redko kad to dešava. Napravio je on, nije ni on da. Bio... I ja sam onda otišla kući, onda jedan naš zajednički poznanik je s njim imao kontakt i rekao mi da me on pozdravio. Ovaj, ja sam tad imala momka i raskinula sam posle 3 dana s momkom. Stvarno? Da. Pa i nije bila to neka specijalna veza, zato što sam ja željela da sve, i uvek sam takva u životu, da sve bude jasno, da ništa ne petljam, ne muljam, ne lažem. Nikada nisam volela osobe koje imaju paralelne veze, meni je to strahovito, meni je to strašno nešto. I ja sam raskinula i rekla, ja tebe više ne volim i to je to i posle 3 dana sam se... Čekaj, znači, ja, halo, ja tebe više ne volim? Ne, bio je on tu, ali mi smo pre toga već imali malo nesuglasica, tako da je to samo došlo kao neka, da kažem, završena tačkica je bila ovaj, to, da sam jasno rekla da neću više da budem s tom osobom i onda sam stupila u kontakt sa Veljkom i tako, našli smo se na ručku, dogovorili smo se prvo da on kao radi sa mnom, mi smo posle 3 dana se poljubili. Predobro. I nismo se nikad više razvojili. Mislim, krenuli smo da se zabavljamo, da živimo zajedno, venčali se, evo sad 2 sina. Čekaj, znači, ti si, ovo mi je jako dobro, zato što u današnje vrijeme je jako teško zapravo imati uopšte bilo kakvu vezu. I zato što su pa jeste, nekako... ali moram ti reći, i muškarci imaju problem da nađu devojku. Ne samo devojke nađu muškarci. Ja se potpuno slažem. Zato što i devojke traže avione i kamione. Slažem se potpuno. A, jako mi je to, da li je taj bivši imao onog da te zove, da... ili se to stvarno tu završilo? Pa, zvao je malo, ali mislim da sam ja kao osoba vrlo jasna. I odlučna sam. Ja stvarno kad kažem ne, onda je to ne. Ja nikad u životu nisam raskinula s nekim momkom pa ponovo se s njim zabavljala. Meni je to toliko grozno. Isto. Da ja kao bila sam s tom u vezi i sad si ti kao otišao, ti imao vezu, imala vezu i onda opet mi zajedno kao shvatili da se volimo, ma nosi se. Isto. Ja nisam ošto u tom fazonu. Kad Isto. raskinem, to je kraj. A reci mi... Dobro, sad sam se ovo... Nisam znala da si tako baš oštra, znaš? Pa jesam. A reci mi, jesi ti nekad bila ghostovana? Ili kao... Nisam. Nikad? Pa nisam, ali ne, meni to ništa ne bi smetalo. Ja ne bi se osjećala loše zbog toga. U smislu kao otkači me momak. Mislim, neću sa mnom, ne sviđa mu se, možda sam mu previše naporna, ja sam jako ljubomorna, možda to smeta. Dobro, to jeste, ali ako ti neko kaže... Slušala sam kad si ti pričala o svojim klipovima o ljubomori, pa jako malo se zanim. Tu i ne slažemo. Jel da, jesi jako ljubomorna? Pa, ne znam kako da ti kažem. Kako se ispoljava to? Sad ću ti to reći, ovako. Živa nisam. Dok se nisam udala, dobro. To je bilo patološki. A kad sam se udala, to se malo kao smirilo. A onda sad kad imam decu, to se još više smirilo. I sad sam onako, mislim... Sad si lagana. Pa da. A čekaj, si se više bojala u fazonu, ti si momak Seke Aleksić, ne. Nemoj da me izblamiraš, ili je bilo pa kao... Pa dobro, toga svakako uvek ima. Ti si prijatelj Seke Aleksić, ti si brat, ti si... Možda kažem momak. Momak. Ti si muž, ti si saradnik, ti, mislim, stvarno je to tako. Moraš da razmišljaš s kim si, jer uvek je s kim si takav si. U prošlim vezama, pre Veljka, kad si bila još mlađa, da li si imala problem... da ti neko preotima dečka, da ti on pravi neke scene, ne daj Bože kao da bude nasilan ili nešto. Pa iskreno nisam imala, možda je to bilo da ja to nisam otkrivala ni znala, ali nikada ja nisam imala, jednom sam doživjela da me prevario i to sam otkrila sama. Jesi kopala, jel kopaš? Kopala sam. Kopala si. Kopala sam, ovaj, zato što sam osjetila da sam u pravu. I to je bilo, sam, to nije da, bilo javno. Da, pa mislim, primetila sam po njemu da se nešto dešava. Ovaj, i krivo mi je što to nisam ovaj, vrlo brzo... Sanirala. Da, rešila se toga. Ja sam to još pre osetila ovaj, i htjela sam da raskinem s tom osobom, ali eto, kao, ne znam šta mi se desilo da sam čekala baš da vidim to crno na belo. Znači, bilo je kao da si, bilo je inspektor. Da, moment. Pa morala sam biti inspektor da bi to ovaj, provalila. A provalila sam sve.
Znači, ipak nije samo da muškarci varaju. A metode kako neću pričati da ne bi... Da ne bi završila drugi imali probleme. Znači, opasno je. Pa nije opasno, ali pametno je. Pametno. Moraš biti pametan da to uradiš. Jo, Živane, a što si mi sad rekla? Znači, pa reći ću ti kad suga se kamera. Ok, dogovoreno. Ovo mi je sad... Ja inače ne kopam. Ja ne da nisam ljubomorna, nego uopšte nisam ljubomorna. Znaš u kom za me fazonu? Sve kontra od onog što si ti pričala u tvom klipu. Dobro. Ja sam da sve mora da bude jasno, sve mora da bude iskreno. Ja sam čak kad sam dobijala poruke nekih tipova, ono, da me muvaju preko poruka, ja sam to svojim tadašnjim momcima govorila. Jer kao, mislim, ja ne vidim to ništa. Ja sam transparentna. Zašto bi ja to krila? E, mislim da tako i s druge strane treba bude, jer ako hoćete dobar odnos, mora biti iskren. Poverenje i poštovanje je najbitnije. Da, ali okej je poverenje i poštovanje, kao ti meni veruješ, nemoj da mi diraš telefon. Okej. Ali nemoj ti da ja ne znam šifru tvog telefona, a ja tebi verujem. Ako tebe je to bilo... Ti si bila... Ja sam rekla, kao nemoj mi dirati telefon, zato što sve može pogrešno da se protumači. Može, ali za sve može da objasniš. Za sve postoji objašnjenje. Ako je zdrav razum sa druge strane. Apsolutno tačno. A da sad mi 24 sata kopaš po telefonu, ti meni ja tebi i da se igramo policajaca, stvarno ne treba mi takav život i takva veza. To je jako napuno, to psihički nije dobro. Biti žena u show biznisu, ja mislim da je teže od bilo čega. Zato pa što jeste, moraš zato što ostaneš... žene ne poštuju u show biznisu. Jel tačno? Da žene nisu poštovane u show biznisu. Jel možeš da kažeš nešto što ti se desilo, kao ako hoćeš da kažeš nešto što je bilo nepoštovanje tebe kao ličnosti, kao umetnika? Pa iskreno, sad umetnika. Konkretno ne bih se mogla setiti, nije toliko toga ni bilo, ali vidim i po svojim i po drugim primjerima, tipa Stanislav, ja sad imamo brand, dobro. Second Skin, i recimo na početku kada sam neke ljude kontaktirala vezano za modeling, za nešto, za fotkanje i tako dalje, svi su nekako bili u fazonu, aha, Seka Aleksić, ona je poznata, ona je imala ove, sad za nju, ne znam, fotografisanje ili, ne znam sada, model koji će doći u studiju da se fotka za naš brand, nije toliko nego je toliko. Mislim, za mene su uvijek bile drugačije cene, mene to nervira. Budi realan, reci koliko košta, ja sam toliko sam nekako drug u svemu ovome i toliko želim sve ljude da ispoštujem. Ja sam osoba koja voli da se ljudi u mom prisustvu raduju. Volim da nekog obradujem i volim da je neko srećan. I recimo posle nekog našeg poslednjeg fotografisanja sam najsrećnija bila kad je meni frizerka koju sam prvi put tada videla na setu, nisam da sad s njom sarađivala, i dečko koji se fotografisao za naš brend rekao, ljudi, ja nikada nisam imao opuštenije i bolje fotkanje za neku kampanju do sada. Ja sam bila presrećna, zato što je kod mene i jelo, i piće, i odmor, i zezanje, i radimo, ali sve se zna kad se šta radi. I ja to tako volim. A i poštuješ saradnike, u smislu nisi... A to je nešto posebno. Na zemlji si, ja prvi put kad smo kao sedeli privatno, da smo pričali, sam bili su znači, ljudi, ja ne mogu da verujem koliko je ona drug. Ja nisam prosto, ljudi doživljavaju jako si velika zvezda, ja ne znam ni da li si ti svesna toga koliko old, ja kad pomislim, uzapala si u onu generaciju, to jest ne generaciju, nego ljude koji su pesme iz 2003. 2004. Ti se sad slušaju i sad ti da. Se vrte, sad više nego hitovi. Ikad. Više nego ikad. Da. I ljudi žele da ponovo imaju... ponovo imaju taj pesmu, vibe. Baš mi se sviđa tvoja djevojka, da. svi žele tako taj je. Moment tako i stvarno kad god sam, više puta sam čula kao mi želimo takve pesme, mi želimo tako i uvijek je. Si ti primjer tih pesama. Tako i zato što sam ja obeležila jednu generaciju, jedan stvarno dug period i uvijek se uzimaju te pesme, sviđa mi se tvoja djevojka, crno i zlatno, dođi, uzmi me za ljubav mobilna, iskoristi moje mane, boli stara ljubav. Jeste. To su te pesme koje su tih godina izlazile jedne za drugim s albumima i prosto obeležila jedan dug period. I ostala si relevantna od tog momenta tada i sada. I to da. Je evo, jako ja ću sad ljudi... da ti kažem, pesma crno i zlatno je stara 22 godine. Ja imam 24. Ja danas kad pevam ljudi, ja ne mogu da pevam, cela diskoteka peva. Ja ne pevam tu pesmu. Znači, pevaju oni. Ta pesma se peva i u kafani kad neko drugi peva u 3 ujutru i to svi lome čaše. Tako je, ona nije samo hit na mojim nastupima kad ja pevam, nego generalno, da. To je ono što sam ja skoro pričala. Pitali su me mediji nešto, kao danas je mnogo, kao brzo postanu zvezde. Ja kažem, moment, molim vas, sačekajte. Evo ovdje stanite. Moramo da razgraničimo šta je tabloidna zvezda i moramo šta je zaista prava zvezda.
To, kad budemo razgraničili, onda će nam biti vrlo jasno gde su zvezde zaista zvezde, prave zvezde, ljudi koji imaju mnogo albuma, mnogo hitova, koncerata i tako dalje, a gde su ove tabloidne koje traju po 2-3 godine i onda se ugase i ne postoje više. Taj instant je, nažalost, mnogi uništio, jer su vrlo brzo poleteli sa svim i svačim, ali stvarno mislim kad neko ima kvalitetne pesme, dobar album i kad je nekako ličnost, stvarno ličnost izgrađena, ne može mu ni grom ništa. A da li si pomišljala da odustaneš? Kao u smislu nikad, sad je dosta. Kako? Nikad. Nikad. Ja samo pomišljam da moram jače i jače i bolje i više i sve. A reci mi sad, evo, izašli su, imamo mnogo novih pevača. Mm-hmm. Mnogo novih artista, mnogo novih pravaca uopšte muzike. Svega, da. Svega ima. Da li bi mogla da izdvojiš neke mlade nove zvezde, mm-hmm, za koje bi rekla ova devojka ili ovaj momak radi dobar posao? Ne. A da su popularni? Niko? Pa ne vidim nikog kao, mislim, morala bi da spojim sve u jednu osobu, da dobro peva, da ima dobru produkciju, da ima mega hitove, da je za mene kao jako stabilna kao osoba, stabilan kako god, da ima to nešto u sebi što je mega, mega, kao što to imaju neke moje generacije koje su sada, pored mene, naravno, velike zvezde. Morala bi baš da znam malo, mnogo toga o toj osobi da bi znala da izvojim nekoga. Ali svakako da neko ko mi je onako drag i ko može da napravi nešto ukoliko bude bila pametna, imala dobru ekipu oko sebe, poradila malo na nekoj svojoj muzičkom, govorim samo o pesmama, da, o pevanju, o muzici, ne o kako izgleda i tako dalje. Mislim da je Breskvica na nekom lepom putu da nešto lepo napravi, ali mislim da je treba baš dobar jak tim oko nje. Da bukvalno sve što radi, radi dobro. Mislim da ona možda napravi nešto, a to nešto, kad kažem nešto, je nešto da za 20 godina se peve njene pesme. Znaš kako je teško napraviti sada 2023. četvrte pesmu koja će da se peva za 20 godina? Ja mislim da je to, mislim, to je nemoguće. Teško. A reci mi Prijovićka? Evo, 15, pa Prijovićka je pevač, izgrađen pevač, mislim, ne mogu ja da kažem Prijovićka možda bude nešto, Prijovićka već dugo peva, nije Prijovićka od juče. I nije sama. Nije ni nekako, Milica Pavlović da, od juče, da, i nije da, sama. Nije sama. Sve osobe sad koje sam nekako... O su klinci, nekako da. Osjećam se da je to moja generacija. Pa jeste. I mislim da je jako teško klincima, pogotovo koji su sami i koji sami rade, jer ta pesma, i sama znaš koliko može da košta pesma i koliko... Preskupo je. I onda pa znaš što je najgore? Pa, ne najgore, najteže. Najteže je u stvari da ti opstaneš. Postati možeš vrlo brzo. Sami smo očevici svih pevača, pevačica, kako su brzo postali. Neki su imali neke seksualne skandale, neki su imali svađe, neki su imali porodične. Svako je nešto imao. Neko se udao bogato, neko je bio sa nekim sinom od nekoga, neko je ono... Ali osuđuješ to? Ne osuđuješ, nego... Ne, pa ne osuđujem. Zašto bi bilo šta mislila, mislim, kako da kažem, prvo, ja mislim da mene niko ne pita za to mišljenje, u smislu, ko me ne pita što se ova neka udala bogato ili što ova neka ima dečka koji ima neke veze, ne znam, u državi, u gradu, koga to mislim briga. Koga briga? I koga briga što ja mislim o tome na kraju. A i koga briga, na kraju dana, tu osobu koja je otišla u klub zbog tvojih pesama, mene ne zanima kako si došla od te pesme. Tebe zanima i pesme. Ja želim da se kad odem u kafanu... Tako da svi ti ljudi koji osuđuju tako neke, mislim da nismo mi ti koji treba da osuđujemo. Apsolutno, uvijek gledam sebe prvo. I, slažem se potpuno. I za mene, kad sam bila mlađa, razno razne priče su kružile. Ne znam, pozajmila novac ovdje za album, pa nije... Pa ko zna bolje od mene, da li jesam ili nisam vratila. Da. Tako da, mislim, to su neke stvari koje, kad si zvezda, te prate, nažalost, to je tako. Ali, mislim da trenutno, na sceni kakva jeste, da se narodna muzika vraća na velika vrata. Potpuno kafana. Tako je, to možemo da vidimo i po YouTube pregledima ove novije generacije. Iako ja taj YouTube nešto ne doživljam kao sada. Znaš koliko imamo ih pesama koji imaju milijonske preglede, nisu hitovi. Nisu hitovi. Stvarno nisu hitovi. Tako da, mislim da se narodna muzika vraća na velika vrata, a trenutno je problem naći dobar narodnjak. Ja misliš da je do kompozitora problem? Tačno, do kompozitora je problem. Nemamo dovoljno kompozitora koji mogu da napišu vrhunske pesme i to je tačno. Znači je da tačno. Zapravo nije do osobe koja peva, nego je do kvaliteta pesme? Iskreno, do osobe koja peva. Do osobe koja peva je sve. Većina. Ali osoba koja peva mora dobiti dobru pesmu.
mora da bi dobro pesmu. I to ja trenutno imam problem da nađem dobre pesme koje će se meni i Stanislavu i mom timu dopasti za novi album. Mi trenutno imamo problem i to je, ljudi, ozbiljan problem da ti nađeš dobre i kvalitetne pesme. A recimo imaš nekoliko autora koji pišu za čitavu estradu i koji bukvalno, postavka im je ista, samo promene malo nešto tekst, ubace nešto malo, neki drugi instrument i to je nova pesma. Mislim, dajte, ljudi, ozbiljite se. A nisi neko ko ima previše dueta? Pa ja ne znam. Nemaš ni jedan duet? Ja nemam ni jedan duet od kad sam estradna. Lično snimala sam jedan davni duet kad sam snimala s jednim kolegom iz Bijeljine. To je bilo dok još nisam postala poznata. A reci mi, da li bi mogli da očekujemo kao neki duet? Ko bi bila osoba s kojim bi? Pa sad ću ti kažem nešto ovako. Znači, nema granice. Sad ne postoji granica. Ja ću odmah da ti kažem. Ja imam 2-3 osobe. Nego hoću da ti kažem da bi se, po meni, da bi duet bio vrhunski, mega hitovski, kako god nazovimo to, to tako dobro mora da se isprati senzibilitet te dve osobe. Emocija. Glasovi moraju da se sjedine. Ne može da bude teški zabavnjak i teški narodnjak. Na šta to liči? Na šta to liči, stvarno? To toliko toga svega treba nekako da se spoji, da mislim da je to... Graniči se sa nemogućim. Ja imam svoje želje. Dobro. Moja želja je da snimim duet sa Zrakom Čolićem. Dobro. Zato što je meni idol, ja Zrako obožavam. Od žena ne. Niko? Pa ne, zato što koleginice su mi, sve ih volim, sa svima sam dobra i nemam taj osjećaj, ali mislim sad ću da kažem i zašto Zrako Čolić. Zato što Zrako Čolić peva narodnjake fenomenalno. On jako dobro zvuči u tome. I zato što on ima tu neku, kako da kažem, ima jednostavno čovjek nešto što nema niko drugi, to je to. Za mene je Zdravko Čolić, pa svi ostali. Jako dobro, baš, mislim, mogu da, malo mi je nezamislivo u smislu, zato što ga nikad nisam doživjela kao narodnjak, kao da peva narodnjake. Ima, pa vidjet ćeš neke od njegovih pesama u kojima zaista peva onako vrlo narodnjački. On jeste čovjek, zabavni pevač, ali Zdravko možda peva sve. Možemo da držimo kao fingers crossed da se desi taj duet. Pa dobro, ako nemoj. Ako je suđeno, desit će se. Reci mi... A zamisli onda moju sreću kad je Zdravko Čolić jednom za mene izjavio da sam ja jedna ali jako lepa i zgodna žena. Ajo! Da, to je komplimenti. Bilo novine skandal, sećam se, nikad neće zaboraviti. Ja se sećam tih novina, bukvalno ono nas, kod frizera listam šta je. Da, pa su išmo listali, to je. Kad sam pročitala da me pohvalio Zdravko Čolić, šokirana sam bila. To je zapravo biti primećen od nekog ko ti je idol je stvarno jako, jako značajno za tebe kao pumpa. Mislim, meni je žena idol u mladosti bila Vesna Zmijanac. Ja Vesnu Zmijanac doživljam kao onu Vesnu Zmijanac. Ne sada, nego onu Vesnu Zmijanac kako sam gledala kao mlađi. Za mene je to Vesna Zmijanac. I ja i dan danas kad slušam njenu muziku, ja zamišljam onu Vesnu Zmijanac. Vruće pantalonice, šorcić, korset, plava kosa, prezgodna. Mnogima je bila Brena, za mene Brena nije postojala. Za mene je bila Vesna Zmijanac i to je to. Znači ti si bila tim Vesna. Da. Jako dobro. Reci mi, kafana, ljudi znaju da voliš da izlaziš, volela si zapravo. Jel misliš da ćeš za uvek da izlaziš ili ne, ti je dosta ja, više? Jel ti dosta pa više? Pa meni je dosta zato što je moj čitav život kafana izlazak. Znači više nema ono za gužda, izađeš sama. Mislim sa društvom, mislim sa njim. Pa ne, izađem ponekad. Indira Radić je više puta gostala u Beogradu, a volim njene pesme i dobra sam sa njom, pa izađem eto Indiru da ispoštujem i da lepo se provedemo, jer Indira, lepo se provedi, pazi što si rekao, da lepo se provedemo zato što Indira je, njena muzika i moja su vrlo slične, mislim, to je bukvalno ista publika. Obožavam Indiru. Tako da ja Indiru zaista od te sve generacije moje sa mnom koje je tada izdavao, Indira je na prvo mjesto. A kad izlaziš, šta piješ, koje piće? Gin tonic, koji sam počela pijem sa Stanislavom i nikad nisam pre toga popila. Dobro. Ja sam teški straight. Dosadna, kaže Stanislav, ti si dosadna. Zato što ne pušim, ne pijem alkohol. Uopšte ne piješ, nikada ne piješ alkohol. Retkost. Pa evo, tad neka Sam, gin dobro, tonic. Da, na nastupima ništa. Eventualno Hugo, koktel i to je to. Na nastupima ništa. Ma kakvi, voda i to je to. Ja sam jedna poprilično dosadna osoba. Kao niko ne bi rekao kao od svih pesama i svega pijem vodu. Kaže meni Stanislav, inače Aleksandra Radović mi napisala sjajnu baladu. Uh-huh. To je za novo? Da, i to je bilo, mislim, to je toliko dobra balada, ja sam je pitala da li ti normalno što ovo nisi ostavila sebi. Kaže, ne, si ti luda, pa tebi sam je pisala. I sad meni kaže Stanislav, kad budeš išla u studiju da pevaš, moraš da popiješ nešto. Ja u životu nisam, ljudi, ja nisam nikad popila rakiju. Viski. Ja ne znam ukus toga.
Zato što ne volim. Ne volim. Tata mi je bio alkoholičar. Ovaj, i valjda je to na mene ostavilo neki, otko znam, ovaj, u glavi. Trag. Trag, da. I nisam ja sa alkoholom baš nešto specijalno. Znači, ni u mladosti nisi imala... No kakvi, ma jok. Ništa. To, mislim, nisam očekivala odgovor, zato što sam bila ispozorama sigurno ona voli da popije kad ne. Izađe. Pa ne, zato ti kažem, ja sam malo specifična. Pa, okej. Okay. Ali volim da pojedem, veruj mi, omiljena da volim hrana. Da jedem kao da, što neko voli da pije. Jel da? Pa hrana omiljena, ja volim tajlandsku kuhinju. Tajland? Da. Dobro. Tajlandsku i najviše jedem tajlandsku, iskreno. I nekad, ono, kao meso neko ponekad i to je to. Postim ove velike postove, tako da... Jel krenuo već posto? Jeste, jeste. Jest. Posto je već u toku, da. Ovaj, imala sam period kad sam izbacila meso. Ovaj, pokušavala sam da, ovaj, da doprinesem koliko mogu da ne jede meso ovaj, i onda sam se ponovo na to vratila, pa onda opet je sad period kad sam ga izbacila, pa vidjet ćemo šta će s tim da se desi, ali kažem ti, ne pijem, ali zato jedem za dvoje. fair enough. U ovom poslu, ne samo u ovom, nego svaka žena ima svoje nesigurnosti. Mm-hmm. Da li ih imaš i ti? Pa, iskreno... Moja nesigurnost je samo da li će mi ispasti stomak, ja sam se najela. A šta je sa tim? Kao što, ali ti to nesigurnost, da li ti smeta ili je to samo sad već postalo kao... Pa iskreno, kao... ja mislim da ja jedem iz nekog, ne mogu da kažem kompleksa, ali iz nekog stresnog stanja Aha. nesigurnosti. Ja sad ne znam kako sam to izgovorila i kako to zvuči. Ali, znaš ono kad kažu ljudi pod stresom sam ne jedem ništa. Ja kad imam stres, ja samo makljam sve. Kod mene je to nešto obrnuto. Ovaj, ali sam gurman generalno, znam da kuvam, obožavam da videli kuvam. Videli smo, prikazano je. Gde ste videli? Pa čekaj, jel kuvaš... Aha, mislila sam ovako nešto sad skoro. Ne, čekaj. Da, pa ja kuvam, ali ljudi, ja kad kuvam to ne kuvam jedno jelo. Ja kuvam 6 vrsta jela u toku dana, ja sam luda. Ovaj, i šta znam, nekako ceo život i karijeru se borim sa tim kilogramima, a izgleda da, ne izgleda nego sigurno nemam petlju da kažem neću i onda se stalno s tim borim, onda imam period kad ne jedem ništa, bukvalno ne jedem ništa, jedem šta piće, pijem kafu, čajeve, uzem neku možda bombonicu i to je to. Stvar koja ti najviše smeta kada pročitaš ili čuješ vezano za tebe? Ja, pa toga je bilo jako davno, nema toga više. Ja sam nekako ovaj, stavila to sve na svoje mesto. O meni mediji niti pišu laži, niti pišu nešto što meni ne odgovara. Ja sam odavno odlučila, još pre 10 godina, da se pojavljam u medijima samo kad imam nešto kažem vezano za svoju muziku, za neki veliki projekat, za spoza nešto. Mislim da ne treba da pričam sve i svašta i raznorazne teme koje se mene ne tiču, ali sam sa druge strane svesna da kao javna ličnost ipak ne mogu kažem sve je lepo, svi ste divni, ja sve ljude volim. Da. Si, moraš da imaš neki stav. Neki stav možeš da kažeš nešto, ljudi kad te ljudi pitaju nečemu, ti moraš da imaš stav. Ne možeš da budeš ono tu tako i ne zna ništa i pravi se lud. Biti majka u ovo vreme je... Meni je zastrašujuće, u smislu ne zastrašujuće. Jeste. Ja sada kada pomislim da treba da imam dete... Velika odgovornost. Jako se osjećam anksiozno, možda je to strašno da izgovaram, ali... Pa nije strašno, zato što oko nas je svega i svačega, ono, susrećemo se sa svim i svačim. U školama već od prvog razreda kreće sve i svašta. Šta deca pričaju, psuju, šta se dešava na odmorima, mislim, moj sin je prvi razred... Ovaj, i mogu da čujem i da vidim sve i svašta. Imamo i kako se boriš sa tim? Šta je nešto, gde povlačiš granicu? Kako uopšte da budeš cool mama, a da pa opet, je teško. Se, da opet teško. Se znaju ne možete, neka pravila? Recimo, ne možete dete da isključite da dete ne zna šta je YouTube. Jer će dete sutra dođe u razred gde sva deca imaju telefone i YouTube i onda će da mu se smeju zato što ne zna šta je to. Vi morate da dozirate. Ja mislim da je umerenost majka u svemu, pa i onoj hrane o kojoj sam pričala, koju ja ne znam da sprovedem. Tako i za ove sve druge stvari. Iskreno da ti kažem, moju decu vaspitava više Veljko nego ja. On je strožiji? Zato što je on strožiji. Ne zato što ja ne znam, jer ja sam nekako osjetljiva, ja sam dete razvedenih roditelja i ja to sve drugačije gledam. I meni, ja čim nešto ne dam detetu, za mene je to, mislim se, navući ću mu neku traumu, nešto
takva sam, jednostavno ne mogu to da iskontrolišem. A Veljko je tu sjajan za to, tako da smo se mi lepo dogovorili da on decu vaspitava, domaće zadatke rešava sa njima, vodi na treninge, oni su dečaci, drugačije je to kad dečaci idu s tatom, idu na treninge, vodi ih. Jakov sada već trenira džudo, Jovan je krenuo u vrtić i Jovan će sada krene na džudo. I to su neke zdrave, da kažem, porodične stvari, učimo ih o veri, odlaze na liturgiju, pričešćuju se. Ali jako sam, ne znam da li sam u posljednje vreme, kad kažem, kad pomislim stvarno unazad, čula da je otac toliko posvećen pa porodici. Pa verujte mi da nije. Ja prva sam živjela u porodici gdje je majka bila sve na svetu. Ne zato što je on tata bio loš, nego samo prosto je tata radio, bio na terenu i nekako je bio tu da mi kupi poklon kad dođe s terena i da ode. Razumem, ali posao tvog tate je takav. Da, a dok je Veljkov posao vezan za moj posao. Veljko meni bukira sve nastupe, dogovara se vezano za moju karijeru. On je tu. I to je jako većinu bitno, stvari može da radi telefonom. Pored toga, na prvom mjestu su deca. Meni nije karijera na prvom mjestu. Meni su deca na prvom mjestu i mislim da je on jako posvećen otac. I verite mi da sam mogla da biram, ja ne znam da li bi ja izabrala bolje od onog što sam ja dobila, što mi je Bog poslao. On zna da se bori i sa temperaturom i sa prehladom i verujem, evo ti samo jedan primjer. Neki dan je došao sin iz škole, Veljko je bio na treningu, pa je čekao Jakov njega da završe domaći i zove mene da mu pomogne domaći ljudi. Ja i domaći. To je bilo skandalozno. To su neki znakovi koje on treba da isprevrće. Ja kažem, sine, mama mora da skuva tati večer. Ne mogu da mu kažem da ja to ne znam. Da. Rekao, sad će tata doći. Ja sam se ljudi pogubila. Jer ja to ne radim sa njima. Sa njim. Veljko je tu za sve. I što se toga tiče i dece, ja stvarno uživam. Iskreno, nemam tu obavezu i nije mi to toliko. Ja sam tu da mazim, da skuvam, da sredim, da budem ono što kaže žena je stup porodice. Jeste, žena je ta u kući koja sve članove porodice vuče, skuplja u zagrlja i to je tako. A koliko je teško biti seka Aleksić i majka? Da li deca imaju, da li misliš da će imati, ne znam sada da li je to već krenulo kod dece? Pa znaju dece. Već u školi svi da je njegova mama seka Aleksić. Da li misliš da će to njemu biti teret i njima zapravo? Pa za sada mislim da neće, zato što on je neki dan došao i rekao da mu je neki drug, mislim drug. Pošto u Pazovi od prvog do osmog razreda je ono škola malte ne spojena. Dobro. I neko iz šestog ili sedmog ili osmog razreda ga je video. A idu u državnu školu? Molim? U državnu školu idu. Naravno. Ga je video i rekao pozdravi mamu i recio da moja mama gleda majke i snajke i gleda kako tvoja mama kuva i on je došao u kući i rekao da me pozdravi neki njegov drug iz šestog, a on se osjeća mnogo dobro kao stariji ga pozdravi. Malo se postidi. Jel da? Da, jako vestidljiv, da. Ali za sad je sve okej. Okay. Nema ništa ono da ga... Pa mislim da je krenuo u školu. Imamo vremena i za to. Evo vidiš, i sad si rekla kao naravno da idu u državnu školu. Posljednje vreme sve češće čujem da ljudi stavljaju decu u privatne škole i vrtiće. Ne, pa to mislim je promašaj. Da je, ja ne volim da osuđujem, ali ja sam išla u državnu i srednju i osnovnu i mislim da je tu moja socijalizacija eskalirala, naravno. I ja mislim da je potpuno greška. Pa svi staviti. Smo nekako postali ljudi iz tih državnih škola. Ne znam da li ovdje biko od nas išao u privatnu školu. Ali sad ću ti reći jednu stvar. Ja imam drugarice koje decu šalju u privatnu školu. Kad se desi neki problem u privatnoj školi, znaš koja je prva rečenica koju dete izgovori? Znaš ti koji je moj tata? To mi je rekao drugarica čija deca idu u privatnu školu. Naravno, to može se desiti u državnoj. Naravno, apsolutno. I državna može da kaže znaš ti koji je moj tata. Ali hoću da ti kažem, ne treba detetu stavljati do znanja da je on nešto drugačiji zato što on ide u državnu, molim te, školu. Pazi, molim te. Pa on neće sutra biti pametniji od ovog deteta koji ide u privatnu školu. On neće sutra biti pametniji od ovog deteta koji ide u državnu školu. Mislim, tu je stvar edukacije, profesora, a pre svega stvar kako smo mi vaspitali našu decu. Ne može moj sin otići i lupiti nekom šamar. Ako ja mu nisam rekla, sine, ako te neko udari, ti vrati. Mislim, razumeš? I to su neke stvari koje polaze iz kuće i mislim da je to totalna glupost privatnih škola. Ne znam, bar tako sada razmišljam. Ne znam kako će biti kad mi deca krenu u srednju, kako će biti kad budu htjeli da idu negde u višu školu, ali mislim, nadam se da će htjeti da idu. Kad bude mama, ja bi u pevače. Kad bi ti rekao, mama, ja bi u pevače. Pa, ako je talentovan, pa iskreno, ako je talentovan, ja bih podržala, ali
Mislim da oni neće, oni će da navuku. Eli moji sluha? Oni će da vuku, pa onako, oni će da vuku na sport. Na sport? Mm-hmm. Već sad vidiš da je... Pa da. I to mi je drago da čujem, zato što u mojoj srednjoj, mislim srednjoj, već u osnovnoj je krenulo ono izbjegavanje fizičkog i generalno deca danas izbjegavaju bilo kakvu aktivnost. Zato smo svi krivi. Zato su svi nakrivljeni i sad kad mi kažeš kao deca im idu na sport, kao joj Bože, hvala Bogu, neko normalno. Pa oni su, mislim, Jakov je prvo morao, on nije želeo. Morao je, to je bio uslov da bi dobio PlayStation. Aha. I kad je krenuo, zavoleo i sad nema nikakvih problema, on se jedva čeka. Jako ide i na engleski, pored, dakle, normalno, ono, engleskog u školi koji uči, on ide i na engleski jer je želeo, on i njegov najbolji drugi idu zajedno kao na engleski. Aha, oni su... Kao se druže pa idu na engleski. Jasno. Da, ali Boga mi uče tamo lepo i ozbiljno i želeo da ide na trening. Reci mi, kako se desio rebranding Seke? Odjednom, znači, bukvalno odjednom sam vidjela samo Seku u Rikovensu. Pored pa toga to je što je Stanislav Kriv. Ljudi, da vam kažem, ja nisam znala ni šta je Niko Erik Omens. Nikad čula. Dok Stanislava nisam upoznala. Ali, sad ću ti reći jedno... Jel te to plašilo? Ma kakve? Ne, samo je bilo okej. Što može mene da plaši kad ja znam da ja mogu sve da ponesem? Istina. Pa ja bukvalno mogu sve da ponesem. Nije tu stvar toga da li ti kao možda priuštiš, ne, Erik Omens su stvari preskupe. I svi ti, pa znaš i sama, brendirane stvari su jako skupe, posebno te haljine i to. To je samo stvar, ono, kad ti obučeš tu Rikovens haljinu, kako ti ponaš? Ako si ti kao, šta će ko da kaže? Pa naravno ćeš da izgledaš smešno. Ako imaš stav, ako si ono, jedna ženetina ozbiljna, i ako tako, ti zračiš. Ti, znaš šta je taj Rikovens za tebe? Ništa. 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 I to je tako. A tvoj brand? Kako, šta je bila iza tvojeg brenda? Kako se desilo to? Pa ja sam, ja ne znam da li ti znaš ranije, ja sam imala već svoje... linijice, pod linijice, ranije Rich Beach, ne znam da li ti znaš za to. Ne znaš? Ne znam. Kako su ti moji fani ne znaš znam, za to? Evo sad ne znam kada pa, se delo desilo. Pa 2005. Saša Vidić je ovaj, mislim to nisu bilo ono klasične kao brand kolekcija, nego tada je bilo popularno da ti imaš neke svoje kao, ovaj, kao šoljice, pa da imaš neke majice, pa trenerke, pa smo se mi onda ozbiljili, pa smo napravili jednu čitavu kolekciju, pa imali smo, ovaj, zvala se Rich Beach. Dobro. I to je super krenulo. Imali smo trenerke. Trenerke su se prodavale kao lude. Ali to ono bilo Paris Hilton vibe? Jeste, jeste. Pa sa, što kaže Stanislav, Vidić je i poslao mi kaže, Paris Hilton, Rich Beach, pravimo kolekciju Rich Beach. I mi smo po kolekciji ljudi napravili za mjesec dana. To je više bilo onako kao, eto da ja budem nešto drugačija. Nešto se desilo. Da, nešto se desilo. Ovo je sad ozbiljna stvar. Ovdje je uloženo ozbiljno i... Ovde se očekuje i ozbiljna i zarada i ovde je stvarno posvećeno sve vreme ovoga sveta, svemu ovome. Znači, hoćeš da kažeš da ti ovo oduzima više vremena nego pevanje? Pa iskreno ti kažem sada da, zato što je pevanje samo vikendom. Ali kad krene album, snimanje spotova, ovo će biti... Čekaj, ali ti to nama nešto govoriš? Izlazi album? Da, album izlazi u aprilu. Mi sad trenutno snimamo album. Koliko pesama? Pa koliko budem mogla da nađem dobrih, da skupim dobrih pesama, jer rekao sam ti da je jako problem naći dobre pesme, a da ne liče na druge, a da neko nije samo promenio malo nešto aranžman i... A što možemo da očekujemo? Koji vibe? Pa 2000. Jao, gori da. Zemlja. Da. Gori zemlja. Pa mi tako sad pripremamo. Kad mi neko kaže, ova ti pesma dobra za album, šta to tačno znači? Ja neću pesmu dobra za album, ja hoću A1 svaka da bude. A to je jako teško. To čak i kad izgovaraš je onako... Pa nemoguće. Da. Da. Ali tako treba birati pesme. Kao da ti je svaka A1. I onda napraviti lepo album i onda krenuti kako treba. Tako da, ove godine su svi izbacili album. Ja mislim da ove godine nije ostao izvođač bez albuma. Ove godine smo imali 4 pevače, su isto mjesecu su izbacili album. I kao, odakle više te... Znaš, samo postavim pitanje kao ko više piše ove pesme? Gde se pa, rađaju? Pa pišu 3 autora za sve. I to jeste problem. Što ih nema više. Da se osjeti da fali Marina Tucaković trenutno? Apsolutno. Marina fali i to jako. Misliš da će, da ima neko potencijal da stane u njene cipele? Ne? To se više ne rađe. Koja ti je omiljena pesma tvoja? Pa to je jako teško pitanje. Zato što... Nijedna nije autobiografska, nikada se nisam tako vezivala za svoje pesme i ne volim. Jesi posvećivala nekad? Jesi posvećivala pesme? Ne volim to. Znači ovo je samo šta ti se svidi i otpevaš i kako doživiš, nije bilo kao ovo posvećujem bivšem. Ma kakve.
bivšem ne posvećujem ništa, ništa, jer je bivši. Šta da mu posvetim? Ali... Skapirala sam kako ovo zvuči. Bivšem ne posvećujem ništa. Pa mislim, šta imam da posvećujem? Ali volim... Mogu da ti nabrojim nekoliko pesama koje volim. Volim Iskoristi moje mane, Boli stara ljubav, Aspirin, Crno i zlatno, Moje prvo neverstvo, Gde sam ti ja. Eto, to su neke pesme, Poslednji let. Sve stare. Da. Jako, jako volim Priđi ako smeš. Ovo je sad od ovih nekih novih. Dobro, ovo, tu ti se desila nekako, tranzicija. Jeste, tu se i desilo, tu je nekako i moj Stanislavov početak. To smo nekako mi. Mi smo išli na taj neki vizuelni fazon da ljudi to vide nešto malo drugačije, da opet malo zaživi ona 2000-te seka, disco seka takozvano. Ali sada ćemo da vidimo šta ćemo da radimo s ovim albumom. Imamo ozbiljan zadatak. Sada da možeš da kažeš nešto mlađoj sebi, šta bi joj rekla? Ne budi glupa. Iskoristi sve što ti se pruža. Sve što nude ti reci da. Bukvalno, sve što nude, ako misliš da za tebe dobro, reci da. Dosta toga sam odbila, u smislu jer nisam želala da se oko mene neko osjeća loše, ali to je moja dobra strana jer sam tako vaspitana i super je što je to tako. Zamislim da sam sve to prihvatala, ali postoje neke stvari koje sam možda mogla da prihvatim, ne bi nikome ništa bilo zbog toga nažal učinjeno, a eto ja sam gledala kao neke druge ljude koji su tad bili oko mene, koji sad više nisu oko mene. Ali je to jako u tom momentu teško da odlučiš i da razgraničiš i da proceniš. Tako da možda i nije loše što nisam te neke stvari prihvatala. Pa, sve se veže za posao, mislim. Sve se veže za posao, da. Dobro. Što se tiče emotivnog života i toga, apsolutno ništa, sve je perfektno. Sve je kako treba. Sve je kako treba i iskreno sve je po zasluzi. I meni, a i... Reci mi, da li si sa svim bivšim ostalo u dobrim odnosima? Ne komuniciram ni sa kim. Ne, mislim, okej, ne čujete se, ali kad bi se sreli na ulici, rekla bi, javila bi se. Naravno, nema niko s kim, s kim sam kao zaratila. To. Ali meni je to toliko bez veze da ja ne bi se ni javila, iskreno pravila bi se da ne vidim. Kao joj, ne vidim, te pređi na drugu stranu. Bukvalno. Dobro. Glupo mi je nešto to, nemam pojma. Bivši stvarno treba budu bivši. Da li si zažalila zbog neke situacije? Da li si nekad napravila neku situaciju kao da si izdramila, da si nešto uradila? Pa milion puta. Pa se onda izvinjavam, jer sam pogrešila. Znači ima i toga. Ali ja sam osoba koja se izvinjava. Ja nisam kao, prošlo je. Brate, ako si pogrešio, stani ispred mene i kaži, slušaj, pogrešio sam ili pogrešila sam. Ne govorim samo o muško-ženskom odnosu, generalno. Izvini je kao, šta, izvini. Kao ništa ne nekog znači, da? U tramvaju, kao čačneš, izvinite. Oprosti. Samo reci. Viš kako ova reč mnogo jača? Oprosti. Mnogo. Oprosti. Samo reci. Pogrešila sam, oprosti. I to je to. Da, ljudi treba da nauče da kažu da su, to je da nauče da su pogrešili. Ljudi treba prvo da nauče da praštaju jedni drugima. I da se razumimo, ja nemam ništa toga da ja tebi praštam 10 puta istu stvar. Ako ćeš ti praviti gluposti. Kad nekom kažeš za nešto da oprosti, onda se trudiš da to više ne radiš. To ti je kao ispovest. Kad odeš na ispovest, ti govoriš na ispovesti stvari koje si ti uradio, koje smatraš da nisu u redu, ali ispovest služi za to da se te više stvari ne rade. Ne rade. Te stvari više ne rade, da. Znači, jednom napravi grešku, pa sljedeći put, pa peti put ne. Znaš kako, Bog je rekao, ispovedajte se jedni i drugima. To ti isto kao kad ja te kažem oprosti. Oprosti, ja neću više to da radim, oprosti. To ti je isto. Seko, hvala ti na ovom razgovoru, bilo mi je zaista jako lepo. Pa hvala tebi, imam utisak da sam više ja pričala nego ti. Pa ti si gost, ti si tu da pričaš, hvala ti još jednom. Ali kao da ti nisam dala da pričaš. Ja se nadam da ćemo se vidjeti na nekom nastupu. Pa hoćemo sigurno. Ja volim da da. Istina, ja se nadam da će ono što smo rekli, bivši treba da ostanu bivši i završiti na nekom TikToku. Ja, više, obećavam. Da, izašlo je spontano i mislim da bi bilo fair. Obećavam da će dobit će, eto toliko će dobiti od Seke kao iskočit će im. Bivši treba da ostanu bivši. Da, tačno. Cold. Hvala tebi i ako smo ti ja sa ovom našom pričom nekom možda pomogli,
možda nekog ojačali. Ja mislim da jesmo. Neko možda malo okice otvorili. Ja sam najsrećnija žena na svijetu. Ja mislim da jesmo zato što prvo ti kao takva žena, takve jačine i takvog karaktera da prođeš sve što si prošla kroz ovaj posao. Ja verujem da je posao javne ličnosti kao zvezde jako... Stresan led. Imam osjećaj da svako može ti podmetne nogu i da si ti u svemu tome, u svom tom mulju izašla kao najčistija osoba i najjača žena. Mislim da to zaista svima koji gledaju znači da možeš u svakoj sferi svog života da budeš najjača. Tačno, samo nemojte da budete deo svega i rekla sam već na početku, istina nije tamo gde je masa. Nego gde je manjina. Tako ćemo i završiti ovaj podcast. Ljudi, hvala što ste gledali. Hvala. Like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem Sisterhoodu. Do tada, doviđenja od Seka. Ćao! Ćao!